kako ste ljudi, ja mi ljudi čekam baku, otišao u dućan, pa rekao, hajde da izađem da snimim koji video. Sve vas pozdravljam, naravno, nadam se da ste mi svi dobro, ja sam dobro, ljudi moji, eto, ide nam zima, ali dobro, šta ja volim ovu zimu, vjerujte mi, kad bi pričao o ljetnim ili zimskim, ja uvijek gledam zimsko, jer ono ljeto je užas, ono je bilo, ovo ljeto je bilo najgore po meni. Ja se bojim da će biti još gora ljeta nek što su bila. Mislim, tako razmišljam, da uvijek želim pozitivno, ljudi moji, razmišljati. Popio sam bijelu kavicu, fino, ko što sam već rekao, dobro, doručkovo, tak da, za ručak ću nešto pojest finoga, nadam se, sutra, a danas neću, nešto ručak, jer sam sad jeo, pa ne želim 2-3 puta jest puno nešto, ko što sam rekao već, ljudi moji. Sve vas naravno volim, pozdravljam, ako dragi Bog čuo, majka Bože, vas i vaše obitelji, ljudi moji, vidjet ću danas kako će biti zimski dan, jako dosta je hladno, baš da ću hodat, šedat, sjedit, to ne vjerujem, ako odem na kavicu, pa ću vam onam kapuljaču, ljudi moji, staviti, niste mi rekli da sam, šalim se, naravno, jer ovo je, ljudi moji, prehladno, danas meni je hladnije nego jučer, ja ne znam je zato što tu pomalo šećem ili zato, ne znam zašto, ali vjerojatno zato što ne šećem onak brzo, da sam stalno, nek sam tu oko zgrada. Tako da eto, ljudi moji, šta drugo da vam kažem, vidjet ćemo se, ljudi moji, čekam tetu i baku da dođu iz dućana, bolje rečeno, e sad kad će doći, hoće doći za 5 minuta, 10, 20, ne znam, možda sjednu tamo na kupicu, pointu, to vam je baš Konzum dobar, ne znam, jel imate kod vas to, tak da eto, da uživajte, ljudi moji, sve vas voli vaš prijatelj Miro. Nekako se ne vidi, pogledajte ovo, da je mutno, ali nije, pogledajte zelenu, da još ima. E, ljudi moji, dragi, sve je to super, ljudi moji, neka je nama zdravlja. To šta, ko piše, ko šta, ne znam što, to ja ne obraćam više pažnju. Živim svoj život, ja mislim da sam već od, rekao sam još u prošloj godini što je bilo, ostalo je prošloj, tako što će biti u ovoj godini, ostat će u ovoj godini, to je to. A ne želim se više uopće zamarat ničim, vjerujte mi, ljudi moji dragi, ja sve volim, poštujem. Rekao sam kod koga ću ići na kanale, to će tako biti. Joka, ja stvarno se ne sjećam kad sam zadnji put, da sam ti Joka možda vidjela, da sam bio kod nekoga gdje živite, ko šta priča loše. To vjerujem, ja ne idem već po tim live-ovima, ja sam počeo sad doći opet po live-ovima igrice, to najviše volim, ako sam krenuo mobitel gledam ili baka ide tako da se ne biste mislili zašto okreće mobitel. Pa eto, ljudi moji, sve vas volim, sve vas pozdravljam. Neko vas dragi Bog čuva, majka Božja, do idućih videa, naravno, lijep, ugodan pozdrav, želim vas prijatelj Miro. Mislim da ću snimati tek poslije 4-5, vidjet ću kad ću izaći van danas. Toliko od mene, pozdrav, ljudi.